Kroz časove likovne radionice pod nazivom Maske, učenici 4. razreda osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj naučili su kako da prave maske od različitih materijala. Kako kažu neki od učenika, ovi časovi ne samo što su zabavni, već im pružaju i mogućnost da na jednostavan način naprave različite maske. Pa ove maske što trenutno pravimo, potrebno je so brašno, onda to pomešamo sa vodom, oblepimo novinama balon i onda se to, sačekamo nedelju dana da se to svrne i posle presečemo i napravimo oblik maske. Kako se tebi dopada ova ideja što možete da pravite maske na časovima likovnim? Meni je ovo baš super. Mislim da može da posluži na maskembalima što smo mi pravili i da je lepše nego da kupimo. Meni se ideja mnogo sviđa i mislim da stvarno može mnogo da se uradi sa ovim jednim balonom i novinama. Reci mi, kakva će biti tvoja maska? Pa to još radim na ideji. Najviše priroda me inspiriš. I šta je tebi najzanimljivije i najteže kada napraviš jednu masku? Najteže je da lepimo, a najzanimljivije kad ukrašavamo. Razvijanje kreativnosti kod učenika i posticanje na stvaralaštvo samo su neki od razloga što je u okviru redovnih časova likovnog za učenike osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj osmišljena radionica pod nazivom Maske. Kroz svet maski tokom trajanja ovih časova učenike je vodila njihova učiteljica Katarina Marković-Prvulović. U okviru nastave likovne kulture jedna od nastavnih jedinica jeste i tema su zapravo maske. Radi se 4 školska časa, 2 nedelje smo radili i želeli smo ovim putem da prikažemo više tehnika izrade maski. Ovog puta smo prikazali i maske koje su gotove i proces izrade maski, pošto kao što sam rekla dugo se radi, jer proces samog sušenja kalupa bar traje nedelju dana. Na časovima likovnog učenici su naučili kako različitim tehnikama mogu napraviti maske, a uzor su im bile čuvene venecijanske maske. Bili smo negde inspirisani venecijanskim maskama i maskembalima, karnevalima. Čitava ideja i datira negde od februara meseca kada je karneval u Veneciji i onda smo krenuli sa pripremom i radom za ovu našu malu izložbu. Sve ove maske krasiće hol škole na izložbi koja će biti organizovana u čast novih učenika, đaka prvaka. Osim izložbe za đake prvake, poslednje nedelje juna biće organizovana i priredba.